Radio Index vam predstavlja skrivenu slušalicu. Svima je poznato da se poslednjih godina u Srbiji oglašavaju različite vrste masaže. Nama su posebno bile zanimljive takozvane tajlandska i kraljevska. Ja sam teo da pitan za ovu tajlandsku masažu. Tajlandska masaža u trajanju 30 minuta da vas devojka masira telom od tela, masaža počinje ručno, završava ručno, masaža celog tela. A ne razumem, zaista. Masaža celog tela gde vas devojka masira telom od tela, masaža počinje ručno, završava ručno. A je li to ručno u smislu svojeručno, nego mojeručno, to ne znam. Mislim, a devojka vas masira telom od tela, masaža počinje ručno, završava ručno, jednom rukom počinje, jednom rukom završava. A je li ona ima dovoljno veliko telo za to telo o telo? Pa imamo različite devojke. Aha, a može i više devojaka istovremeno, jel da? Pa imamo kraljevsku da vas dve devojke istovremeno masiraju telom od tela. Mhm, pa kako onda sa četiri ruke? Pa kako se to izvesti sa četiri ruke, ja se izvinjam, to pa je sasvim normalna masaža. Pa ako su dve devojke, jel tako, imaju pa da, ali... četiri noge i četiri ruke. Gospodine, pitate svakakve gluposti, ja se stvarno izvinjam, možete dobiti samo masažu. Pa kako to onda kad su dve devojke funkcioniše? Pa odradi jedna devojka, mislim, ne znam u čemu je problem. Mhm, a može recimo jedna da počne, a druga da završi? Može, naravno, gospodine. A jel može i recimo onda i više od dve devojke? Gospodine, ja se izvinjavam, pričate sasvim gluposti, dobili ste samo za masažu, možete doći na masažu, zakazati pola sata ranije, radimo do 22 časa i to je to. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.